Poštovani gledalci, na moje veliko zadovoljstvo, večeras pričam sa Vladimirom Postavicom Tušekom. Vladimire, dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče. Kako ste? Dobro, evo, mislim, koliko može se bude dobro sad u ovoj situaciji. Da, svašta se nešto dešava i kod nas u zemlji. Kako gledate na ovu situaciju da mladi ljudi negde određuju sebi život nesvesno, ali da tako kažem? Pa, ogromna količina agresije koja dolazi iz medija. I mislim da su, to svi sad žvaću, da se tako izrazim ružno na tu temu i mislim da to dolazi prva stvar iz kuće, a druga stvar to je uticaj nekih vrednosti koje nisu naše. Da. S tim bi završio. Da, vi imate sina i je svestan je cijela situacija negde i života u našoj zemlji. Jeste, moj sin živi u Splitu, inače, sa majkom. I mislim, to je svuda isto. To su isti problemi, to su iste stvari. Ja nekako se trudim da on bude u sportu. On je trenirao košarku dugo vremena, sad igra tenis, nije ni bitno. Na kraju kraja uopšte, mislim da je važno da sad u ovom trenutku ti klinci... On, bar evo, ja imam tu sreću, nekako on stvarno taj mobilni telefon drži negdje u fioci. Ja ne mogu ga dobiti. Jeste ga vi to naučili ili? Ne, takav je. Znaš, takav je. Čak ja držim telefon, imam dva. I on me upozorava na štetnost. Ali mislim, valjda je to i do prirode čoveka, a i do toga šta, kakva je ponuda. Znaš, sam evo sad ovdje gdje snimamo, ja sam odrastao tu preko puta. Tu gdje je sada novi Merkator, tu je nekad bila šuma pa smo se migrali kao u Indijanaca, gdje je taj Perper, tu je također bila isto jedna manja kao šumica. I ja se stvarno s radošću sećam tog vremena jer sam imao predivno detinjstvo. I sećam se u to vreme, znaš, sad ko je imao video, svi idu kod njega gledaju Scooby-Doo, znaš, i to je bio vrh priče, imaš tamo zimski bioskop, Grof od Monte Krista, Taras Buljba i to ti je to, znaš. I sve ostalo si napolju, znaš, to ćeš kući, baciš knjige, izađeš u parkić i vratiš se uveče. Tako je, nije bilo mobilnih telefona, nije bilo društvenih mreža. Pa naravno, pa to uopšte. I to je bilo neko srećno detinjstvo, neko... Mislim, mi jesmo, danas sam čuo nekoga, to je komentarisao kao neki novinar ili juče. Nije novinar, zapravo doktor. Pa kao, mi smo odrasti s tim pištoljima ovdje za pasom, znaš, kao oboj Indijanci. Znaš, niko nije htio bude Indijanac. Dok nismo pročitali Vinetua. Ali je, zašto oružje s nama od detinjstva, znaš, filmovi partizanski, Prle tihi, znaš. Da, vi ste odrastali u Beogradu. Da. Koliko se razlikuje sad negdje vaše detinjstvo od detinjstva tog vašeg deteta? Pa mnogo. Mnogo se razlikuje. Znači, ja imam utisak da su oni generalno usamljeni. Da su deca danas usamljena. Da su deca... Ono sad, mi kažemo prepušteno su sebi, mislim, ali to radno vreme koje je također pomereno od 9 do 5, ti si nekad imao, znaš, ideš na posao u 5-6 ujutru, vratiš se kući u 2-3 popodne, imaš celo popodne da provedeš sa porodicom, da se posvetiš detetu, da, znaš, civilizacija je otišla, da ne kažem gde u tom smislu, znaš. Mislim da su nas porobili, o tome inače govori predstava. Tako je, imamo jedan povod za razgovor, to je predstava, vi ćete mi reći nešto malo više o tome, predstava koja govori o Nikoli Tesli, tako je, da 80 godina je ove godine od njegove smrti. Tako je, ove godine 80. godišnjica, on je inače, evo za ljude koji ne znaju, on je umro na Božić. Tu noć i predstava govori upravo o posljednjem satu njegovog života, odnosno o prvom satu njegove smrti. I to je, znači, tekst Stevana Pešića. Ja sam napravio dramatizaciju, malo sam tu umešao u tu priču. To je inicijalno razgovor Nikolin sa novinarom Biltena besmrtnosti, koga igra inače Momčilo Tašević.
koga sam ja pretvorio u demona, koji u stvari dolazi po tajnu besmrtnosti, podiže ga iz mrtvih i Nikola nije svestan jer živi ili mrtav, šta se događa, i da vidimo za koga si ti igrao. Praktično napravili smo triler. Ja kad sam rekao da radim triler ekipi na početku, probao kao triler s dva glumca, znaš. Kao da li je moguće, pa to je zadatak. Ispalo je da je moguće. Da, koliko je teško preneti emociju gledalcima? Pa, ja se nisam opterećivao time sad što je to Nikola Tesla. Mm-hmm. I čak mi njega zovemo u komadu Nikola i u programu piše samo Nikola. Mm-hmm. Jer ono čime sam se bavio, odnosno čime smo se zajedno bavili, Momo i ja, je njegova duša, odnosno ono što je on, što je Nikola čovek, što je Nikola dečak, što je Nikola kockar, što je Nikola jedan kozer. On je tip koji se odrekao svega. Neka vrsta džedaja ili monaha ili mm-hmm. ako možda, evo, možda se neko neće složiti sa tim što sam rekao, iskoristio tu reč, ali u svakom slučaju neko ko se odrekao i ko je stradao za druge. Ja sam tražio taj rakurs priče. I prvi deo predstave jeste ono što je on za javnost i onih neke informacije koje ljudi imaju, nemaju, poznaju ili ne poznaju njegovu biografiju. Ali je predstava je sva u tim rondojima, u toj perpetu mobila. Ovaj ga diže već 80 godina pokušavajući da dođe do tajne besmrtnosti. I biti taj gospodin Smith, on je personifikacija tih lažnih superheroja, američkih, znaš, mm-hmm. Supermena, tamo, Flash, Wonder Woman, ne znam kako se zovu, a mi smo imali živog čoveka koji je stvorio Munju, koji je bio 1,90 m, visok, zgodan, ličanin, i mi smo krenuli za Einsteinom. To je moja priča o Nikoli. Tako, evo, gledalci koji ne znaju, da kažemo, je to balkanska turneja. Koliko ste gradova do sada? Mnogo, evo, ja se stvarno i ne znam. To je preko 30 gradova smo odigrali do sada. I jako se radujem, evo, imali smo skoro i 50. Mm-hmm. predstavu. I jako se radujem, evo, toj beogradskoj, da kažem, beogradskoj premijeri. S obzirom na to da je taj tekst dugo godina igran u Narodnom pozorištu i, mislim, 30-ta godina. Ja sam ga gledao jako davno. I nekako jako se radujemo tome. Sad dolazimo praktično na svoju scenu. Negde iz Beograda je sve i počelo. Tako, kad ste prvi put primetili taj talent za glumom ili ko je primetio? Pa, mislim, ja sam nekako ono... Evo sad opet, pošto smo u tom kraju, ja sam išao u školu, ona se tad zvala 25. maj, tu preko puta. I pa to je nekako, znaš, ja uvek sam to kao dramske sekcije, nemam pojma. Ali je jedna sjajna priča, znaš, na tu temu. U stvari, ja sam prvi put u životu nastupao u punom Sava centru, pored Dragana Stojnića. To je bio prvi put? Da, prvi javni, ono, stvarno javni nastup. Pa to je bio 20. oktobar, znaš. Pa sam pobedio na nekom tu takmičenju, prvoškolskom, pa opštinskom, pa sam na kraju se dofuro do kao top tamo 3-4, nemam pojma, mm-hmm. na gradskom, i onda sam nastupao s njim, tresao sam se ovako, ali je super priča jer je tu bilo vreme, znaš, komunizma, tu sad pao je 14. kilometar, krv lobanje, znaš. A nam je učiteljica rekla kao dođite sa nekom pesmom, moja draga učiteljica Živković Olivera, koja je ovako gleda, pozdravljam je, kaže dođite sa nekom pesmicom, znaš kao. I sad ja sam skapirao, pa dobro, sad tu ja donesem neku pesmu koja se meni sviđa, pa će ona onda da nama da ovu pesmu koja je kao ta glavna koju ćemo mi da govorimo, mm-hmm. znaš, na takmičenju. Ja uzmem pesmu Dobrice Erića, Debeli, znaš. Koja je presmešna. Mislim, vidio sam bio mali bucka, znaš, onako sav. I ja tu nešto kao, ona mene izabere, znaš, u razredu, dođem na to kao
školsko takmičenje, i su li tu već drama, znaš, tu već su ovaj, već su tu sad ove ozbiljne neke ovaj kadinjače. Međutim, ovi nekako to prepoznaju, znaš, da ovaj je to duhovito i valjda kako sam ja to onda interpretirao, bilo super. Dođe me na opštinsko takmičenje, sedi u prvom redu narodni heroj neki, znaš, ovaj. Da, sa vidim, ja tu nema šanse. Ovaj. I to je bilo, to je Narodni univerzitet, kako se zvalo to tada, posle je bila Politehnička akademija, ne znam, znaš gde se nalazi. Znam. Ove, ona neka drvena sva tamo tako sala. Ja izađem, buca, znaš, i ovi samo kažem debeli. Znaš, ovi se povaljaju svi od smeha i tu pobedim. Ovi. I tako, eto, dospem u Sava centru. Koliko sam li godina tada? Pa koliko sam, to je možda drugi, treći razred, nešto. Osnovne škole? Pa da. Znači 10. godina? Pa tako, evo se. Jesu vam roditelji talentovani za glumu ili... Pa Ćale što... jeste, znaš, Ćale uvek to nešto ovaj, kao volio, ali nije nikad ovaj, ono, više drami. Mm-hmm. Jeste učestvovali u nekim predstavama kad ste u srednjoj školi, na primjer? Jesam, pa ja sam išao u srednju pravnu birotehničku školu, pa sam i režirao čak ovaj, Prokletu Avliju, sećam se nešto mm-hmm. u drugoj srednje. I uvek je to, mislim, nekako ja sam znao da to želim. Ovaj, i ovaj, nekako nisam nikad ni razmišljao ničem o drugom. Mm-hmm. Ako se ne varam, završao... Htio sam budem Indiana Jones u jednom trenutku. Jel? Mogu ja postoji neka... Može. Ja postoji možda neka anegdota vezana za to ili... Za Indiana Jones? Da. Neću, prepričavam, znaš, da deca slušaju sad ovo. Aha, dobro. A ako ste ne varam, glumu ste završili univerzitet u Prištini? Da, u Prištini, u klasi profesora Boška Dimitrijevića. Zašto niste u Beogradu? Pa u Beogradu sam izlazio dva puta, ulazio neki dva puta uži izbore. Ono, onda sam bio u vojsci tamo i ovaj, sišao sam sa aerodroma dole, prijemne i tako. I tako je se počelo? Pa da. Da. Ako ste ne varam, 98. godine ste diplomirali? Jesam, diplomirao sam 98. Ovaj, sa Richardom III. Uh-huh. To ste odigrali, tako? Pa da, to je bila predstava koju sam u stvari ja već igrao u tom trenutku u KPGT-u, pa sam malo to kao prije, jer sam zakasnio uh-huh. ovaj, sa tim. Ja sam zapravo diplomirao 2000-te zvanično. Ovaj, ja sam 98. završio, dao sve ispite i to sve i onda sam to kasnio. Ovaj. Ja sam posle toga radio, trebalo mi je to jer me profesor zvao da mu budem asistent, pa sam onda ovaj, trebala mi je diploma. Jeste počeli odmah da radite u pozorištima? Jesam, ja sam, evo moje prvo pozorište je bilo Kruševačko pozorište, tamo čovječe, sad već to ima godine. 97. godine, ja mislim da mi je bila prva profesionalna predstava. Pa sam tamo igrao ovaj, 2-3 sezone, pa sam igrao posle toga u KPGT-u, pa sam u Ateljeu 212 na Kultu i tako dalje i tako dalje. Sad ne nabrajam, ja mislim da sam 9 ansambala ovaj, promenio. Igrao sam i u Splitu, u Dubrovniku, u Zagrebu sam igrao ovaj, u teatru Exit. Histrionima. Sad imam svoju produkciju ovaj, mm-hmm. i tako. Doći ćemo kasnije do toga, do svih stvari i produkcije. Zanima me kako je bilo to u Prištini studirati. Obično glumci kažu prve dve godine su neke ključne, dosta vremena provodi na fakultetu, dosta vremena ste zajedno svi vi sa klase. Je li tako i u Prištini? Ili? Jeste, znaš, isto je sve. Moj profesor, moj divni profesor Božidar Dimitrijević, ovaj je bio, on je bio jako pitom, pristojan profesor i onda sam mislio da to da je on za moj ukus čak i, kako da kažem, prefin. Mm-hmm. Jer meni je nekako trebala čvršća ruka. To sam tada mislio, sad potpuno drugačije mislim. I ne mogu da mu se zahvalim dok sam živ. Znaš, on se upokojio ovaj, 2000-te godine lete. Ima sigurno. Znači, 2000 ja sam išao na gostovanje neku opatio se. To je možda 2014. Evo sad. Ovaj, i ovde je velika sreća kod nas što nama jedan profesor vodi klasu 4 godine. Recimo to, na primjer, u Hrvatskoj nije slučaj. Tamo je na Zagrebačkoj akademiji vidim da to svake godine se menja. Mm-hmm. A ovo je jedan odnos intiman, ovo je jedan odnos
ljubavni, pogotovo njegov odnos, odnos mog profesora prema nama, prema svim studentima i ti možeš po tome da prepoznaš njegove klase. I sad sam se uhvatio za tu priču, zaboravio sam pitanje. Kako je bilo studirati tamo? Da, li ste da. Bilo je super zato što je Priština je bila u tom trenutku, to je 94. 5. 6. 7. 8. Tamo je, to je bio najmirniji grad. Bio studentski grad, mi smo se svi družili. I sa albanskom klasom. Bilo mi je naporno to putovanje stalno, Beograd, Priština. Niste tamo stanovali ili? Pa jesam. Mislim, studiraš kao to je. I mi smo nekako bili smo okrenuti samo tome. Mi smo se, kako bih rekao, nisam imao distraction nikakav. Bavili smo se samo tim sate i sate, dane i dane. Smo provodili na akademiji. I nekako to sad iz ove perspektive mi deluje u stvari sjajno. I strašno smo bili posvećeni. Cela klasa. I još nismo ni imali asistenta. Nekako smo učili neke stvari koje možda i ne bi. I dosta nas ima malo i tu sklonost ka režiji. I profesor je bio reditelj i tako. Ali nas je on vrlo brzo pustio da igramo. On je mene na trećoj godini već pustio u posao. I ja sam već na trećoj godini dosta igrao i znao je da smo malo hendikepirani, znaš, to je Priština, sad nije Beograd, malo, znaš, to je u nas praktično te malo, ne malo, nego mnogo si unazađen, znaš, u tom početku, u tom startu. Ali nekako se taj odnos naš, i on je naravno, on je mene posle zvao da mu budem asistent, ja sam bio njegov prvi asistent, što mi je bila velika čast i veliko zadovoljstvo i nekako, pošto je on mnogo klasa izbacio, znaš, to mi je bilo jako važno. Je li to znači da ste bili najbolji u toj klasi? Pa ne, nije, mislim, to ne, kako to ne postoji, to najbolji, mislim, najgori, najbolji, ne. Nego jednostavno mislim da je on prepoznao sad u meni ili tu neku odgovornost ili neku, ne znam, veštinu ili ne znam kako da to nazovemo, da ne budem neskroman. Da. Ali je važno što sam hteo da kažem je, njegov odlazak je mene, i ja sam onda shvatio da moram da sad budem odrastao. To zvuči čudno, to je bilo, ja sam imao već ozbiljne godine tada, ali ne znam šta god napravio, kakvu god ulogu napravio, prođe neki period, 3, 4, 5, 6 meseci, ja se ne vidimo, onda se vidimo, onda ja njemu sve izreferišem i dalje. I kako ste napadali ovu ulogu i šta ste i vamo tamo, znaš, i tako. To mi je bilo jako važno, to mi je bilo, kako bih rekao, jedan ček, znaš, toga šta si napravio, da li on gledao ili nije gledao, ali njegov odlazak mi je, nisam to pokazivao, ali me je mnogo pogodio. Je li postoji neki savjet koji pamtite njegov? Sigurno je bilo dosta priča i... Jeste, to je jedna loša stvar u meni, ali reći ću je. Vi ste, Vladimire, pogodili vašu liniju lika ovog puta, ali ja ne znam kako ću da vas ubedim da vi niste u pravu kad vi stvarno ne budete u pravu. Kada je reč negde o zaradama glumaca, malo sam negde pričao o tome, od 2000. godina vi ste počeli, pre 2000. godina. Da. Tad je bila negde u našoj zemlji teška situacija, inflacija, ekonomska kriza. Pa, pazi, ja kad sam počeo nije bila. Ja sam počeo 97. 98. ne znam koliko ti imaš godina, neću te pitati, ali u tom baš trenutku kad sam ja počeo je bila super situacija. To je bila neka... Da, 2003. je počelo. Nešto, ne znam ko je bio tad tamo glavni bankar kod nas, zaboravio sam ime, pa su oni to nešto, je marka, dinar, to je bilo cool jedno vreme. To je bilo stvarno super. Kad sam ja počeo, sam mislio, čoče, ako ovako bude, znaš, plaćaju ti tamo hotel, dnevnicu, honorar ozbiljan, znaš, na trećoj godini akademije sam ja stvarno lepo zarađivao.
Sad kad to sad se setim, mislio sam sad, aha, ovo sad ima da puca, znaš, sad kad krene. Međutim, posle su došle inflacija i ono tamo i svašta nešto. I da sad ne spominjem. Mm-hmm. Jesi to plaćalo po honorarima, po ulozi, po predstavi? Na po honorarima, ja da, ja sam tada ceo život na honoraru, osim tih na akademiji što sam proveo 4 godine. Honorarno, da, po predstavi, da. Skoro mi je bio gost Siniša Ubović i govori mi negdje o njegovim početcima i kažem da tad su bile plate. Pa on je bio na plati, koliko se ja sećam njega, mislim, on je bio na plati u Zaječaru. Jeste, ali mi je rekao da je bilo teško doći do te plate. Pa ne znam, ja nisam, meni je, sećam se to prvo, prva moja predstava tamo, kažem ti, u Kruševcu, meni je tamo ponuđen bio angažman odmah, ali meni tu matematika nije bila dobra, znaš, više sam zarađivao ovako. Mm-hmm. I tako da nekako tako i ostalo, znaš, bilo je par situacija, znaš, kako kad si slobodnjak, ti ako imaš posla imaš mnogo, ako nemaš posla nemaš uopšte, mm-hmm, znaš. Mm-hmm. I bilo je tih kriznih situacija, stvarno, to je već 20 i koliko godine prošlo, 26 godina, 25, 26 godina, to su sve, znaš, usponi i padovi ozbiljni. I to ko izdrži da ima jednu konstantu, ako pričamo sad o finansijama, taj je stvarno srećan, znaš. Imao sam ja tu strašnu frku, znaš, pa kao i ušao bio ansambl, pa sad više nema mesta, pa znaš, pa i non stop to neka seljakanja. Ja sam mogu da kažem uspeo, eto, to traje već 24. veka, mislim. Da, i kako se živi u tom periodu kada je negdje frka i kada nema predstava? Pa ja ostavljam za posle. Jeste, ja sam vrlo rano naučio, vrlo rano sam, to me otac naučio. Uh-huh. To sam vrlo rano naučio da svaki mjesec ima 31 dan, pa i februar. Uh-huh. I nekako to vodim računa, mislim, imam, to sada pričam, kad sam bio mlađi sam vodio računa, sad pogotovo imam dete, imam ozbiljne obaveze finansijske, živim u dva grada, u treći idem, znaš, ja sam vezan životno za Zagreb, Beograd i Split, i samo ta putovanja odnose mnogo. Tako je. Energije, novca, svega, ali jednostavno, znaš, to je moj život. Mm-hmm. To je skroz okej. Okay. Da, pričat ćemo o tom preseljenju u Split. Prvo mi zanima Krušičko pozorište, tako? Da. Da, kako ste otišli tamo? Pa bio, samo Milija Vuković, pokojni isto, je nama bio asistent u jednom trenutku na 3. godini i on me pozvao. Radilo se o takođe Hasanaginici, vidiš. Aha. Samo Simovićevoj, koja je, by the way, mislim da je to najbolji srpski tekst, domaći, dramski. I ja sam zaljubljen u taj komad. I tako sam eto počeo tamo da igram. Pa koliko dugo ste bili tamo? Pa evo od 90. Pa igrao sam do 2000. negdje, da. Mm-hmm. 97. 2-3 godine. Pa, 3 sezone, 4. I tamo, jeste iznajmili tamo neki stan? Znate da kuvate, kako ste se nalazili? Kada reču o tim nekim situacijama. Znate da kuvate, naučio sam da kuvam kad se razveo. Kada ste razveli? Da, posle mnogo godina. A kako ste hranili to u Kruševcu u tom periodu? Pa, mislim, sad ne pitaš što je bilo pre, znaš, 25 godina, vrate, kako sam se hranio. Ja dobio vaš prvi odlazak od kuće, u stvari ne, Prištine. Nije, prilatila, ja sam studirao, nije. Pa, mislim, znaš, kuvao sam ja i dok smo studirali, naravno. Aha. Ali sad, kako je to bilo kuvanje onda i kako je sad, znaš, ali uglavnom, znaš, naučiš da kuvaš, da fasciniraš neku lepu ženu, to mi je, aha, bilo važno. Znaš, tad sam naučio da kuvam, mislim, da kažem, malo bolje. Sad ste rekli, kad ste se razveli, ste naučili skuvati. Pa dobro, ovo, sarma, ove neke, znaš, punjene paprike i te. I kako je došlo do preseljenja u Split? Pa sad, to je već mnogo intimna priča.
Je li to bilo zbog ljubavi? Pa nije, mi smo živjeli ovde, u Beogradu i Andrej se rodio tu i onda sad... Uh-huh. Da, negde o vašem razvodu se pisalo dosta, o mediji su pisali i naši i strani. Pa nešto kratko i malo. Pa u tom periodu, da, dok je bilo... Jel, ti si tu nešto kopkao više nego što ja znam. Boga mi jest, izdraživao sam onako malo. Kako je na vas uticao taj razvod i odluka da stavite tačku na brak s obzirom da se bavite javnim poslom i da... Pa nisam ja razmišljao o tome da se ja bavim javnim poslom ili ne. Je vam teško kao glumcu da održite brak i da negde steknete... Pa mislim, naš razvod nije bio, moja bivša supruga je glumica takođe. Uh-huh. Tu nismo imali nikakvih te vrste problema, tu nije bilo neke, ne znam sad, to ljubomore kao, mi dan danas imamo sjajan odnos i u tom smislu veliko poverenje čak. I dalje razmenjujemo mišljenja na tu temu i družimo se i smejemo se zajedno i mislim to je da, i naš sin, naš sin nema nikakve traume na tu temu, što je mislim najvažnije, i mi se zajedno i družimo i šalimo i mislim, ne, kako bih rekao, s te strane sam pobedio. Kada je reč o glumi, koliko vas je promenila negdje za sve ove godine, već preko 20 godina se bavite glumom, i koliko sad taj život utiče negdje na vas, ta scena? Pa, više od dve decenije, ja kažem, karijere. Ako ćemo da pričamo iskreno i ozbiljno, pa mene je, znaš, na mene je uticalo duhovno. Mm-hmm. Ja sam negde u jednom trenutku, to su mnogo velika duhovna iskušenja. U stvari, sve ono što je iza scene i ono što je oko tog posla, i jedan divan reditelj i čovjek mi je rekao, znaš, Vlado, kad te istovremeno udaraju u stomak i u leđe, uvijek stojiš pravo. Reč je o Žoržu Paru. U jednom trenutku sam shvatio da je to delimično, mi je delimično, to jeste bio moj put do Boga. Mm-hmm. Katarzičan posao u stvari i ne moraš da prihvatiš svaku ulogu. I ta iskušenja na koje nailaziš u poslu i životno, jer nama je to život, da se mi ne lažemo. I to je nama najvažnije. Zašto? Zato što se igramo. Zato što imamo privilegiju da se igramo. I ja sam jako kasno počeo da shvatam to kao posao, kao karijeru, kao, mislim, ja tu reč nisam nikad nisam je koristio, niti je imam, jako je retko izgovaram. Kasno sam to shvatio, ja sam to doživljavao kao deo igre, deo moje intime, deo te radosti neke. Mm-hmm. A u svom traganju ne znam da ću se tačno izraziti da li sam ja iskoristio pozorište, odnosno ovu profesiju, ili je on iskoristio, ili je to tako Bog hteo, ili nemam pojma, ali jeste mi važan deo i mog duhovnog puta. Da. I postoje neke uloge koje ste možda odbijali? Pa da. Da. Ili ne pristajete na neke male uloge sad? Pa ne, nije pitanje malih, velikih. Nego, mislim, mnogo sam odbijao, nisam ništa odbijao do korone. Dobro. A kad je došla korona, ne znam zašto, onda su ja sam netom pre korone snimio jednu jako veliku i popularnu seriju, Zala se drugo ime ljubavi. Ona se emitovala i ovde. Da. Mislim da je išla na prvoj.
I bio sam jako umoran, istrpljen i sve to. I onda kad je došla korona, kao, kako znaš, sad nema posla, pa sad ništa se ne radi, ništa se ne snima. Znaš, onda su tako počeli da zovu ljudi, pa reći ću tu reč, da lešinare. Znaš, jer sad kao nema kinte, aj sad kao, sad ćemo... I onda sam odbio tu nekoliko stvari, ne nekoliko, preko nekoliko. Mm-hmm. Jer mi je bilo, mislim, pretpostavljam i nisi pitao za to, u stvari. Pitao sam je za neke zbiljnije stvari, ali pa dobro, želeo sam to da kažem. Zato što, šta je zato što to, ljudi misle, znaš, ljudi misle da glumci žive jako tako ove glumce koje vide na televiziji. A ove ljudi, a te glumce koje vide na televiziji, njih jako malo, u stvari. Naš esnaf je ogroman. U stvari ima jako mnogo glumaca. I jako mnogo onih koji su ušli u ovaj posao iz čiste ljubavi. Ima ih jako mnogo koji su ušli bi bili u novinama. Mm-hmm. Ali ima ih, ja ih poznajem jako mnogo, i starijih, i mlađih, i srednjih, koji su tu jer su hteli da vide šta je iza, jer ih to, jer im se igra. Mm-hmm. Je li vam smetaju možda ovi glumci koji dolaze da bi izašli u novinama? Pa... Jeste imali nekog dodira sa njima, nekom svetom? Ali svako im... Ne gledam ja to tako. Mm-hmm. Meni niko ne smeta. Nego svako ima svoj put. Makedonci kažu ono, svako ima svoja zvezda. Mm-hmm. I to je došlo u pesmu jer je to njima izreka. Da. I onda... Znaš, svako ima svoj put, neki koji ili mora da ide, jer je Bože volja, ili bira sam, ali to ipak po Božem promislu i onda... Da. Znam da sad možda nije uporedivo, ali evo moram da vas pitam kako je raditi u pozorištu, kako biti televizijski glumac. Da nekako gledalcima objasnimo koliko traju ta snimanja dnevno kada je reč o seriji, a kako funkcioniše posao u pozorištu. Pa, mislim, verovatno gledalci to već znaju, nije to sad to nekad... Dobro, serija može da traje negde... Razlika je, ako pričamo o ovim serijama koje su, uslovno rečeno, to sapunice, koje su dugotrajne, pa 100 epizoda, pa to je mukotrpno. To je, ako si u nekom main castu, pa to je od 7 do 7, svaki dan. Je vam to naporno negde? Jako. Što vam pada najteže na svijetu? Jako, jako. To je jako naporno, fizički je naporno. Mm-hmm. I moraš da si ono stalno spreman i tako. I naravno, okej, to kad krene, pa to onda je sve lakše i lakše, malo to sve. Uđeš u jednu kolotečinu, znaš, u jedan taj ritam i tako, ali to sad ja sam... Znaš, potpišeš ugovor na 9 meseci, recimo, i sa neke dve pauzice od po 10-15 dana. I to tako, i to je, to je ozbiljno, to je ozbiljano. A kada onda radiš neku, ja imao sam priliku, sad završio sam ovu sad seriju, onda sam radio jednu jako lepu seriju na HRT-u. Zvala se Crno-bijeli svijet. O Crnom valu, ono, 80-ih godina. I tu sam igrao, to mi je draga uloga, jako igrao sam jednog direktora JAT-a, znaš, Beograđana. To je bila prva uloga na srpskom posle, ne znam, 5-6 godina. I sad ulaziš iz jedne serije koja je iz jednog, jednog ozbiljnog ritma, ulaziš u jednu dramsku seriju koja je, znaš, gde ima vremena. Mislim da se snime 4 scene dnevno, gde se mi sad uživamo, u stvari. To je super, to je laganini. Šta se dešava na tim pauzama? Ako traje snimanje od 7 ujutro, 7 uveče, šta se dešava na pauzama? Pa učiš tekst, ručaš, malo dremneš ako imaš fore i to je to. A pozorište, s druge strane, pozorište je nešto drugo, pozorište uživanje. Tu negde glumci pričaju, kažu, dođemo 2-3 sata ranije, odradimo predstavu i slobodni smo. Negde više vole pozorište jer je nekako lakše za rada. To sam pa par nije, nije, meni nije lakše, mislim nije. Lakše, lepše je. Mm-hmm. Lepše je, znaš, i ti stalno to živiš. Ti si sad snimio kadar i zadovoljan si ili si nezadovoljan, ali
režija je zadovoljna i idemo dalje. I onda ti to možeš da vidiš, ali više ne možeš da popraviš. Pozorištu ti živiš. Ti stalno živiš to. Koliko da. Već traje predstava. 20, 30, 40, 50 repriza, ali ti to živiš. Ti imaš šansu da uzrasteš. Koliko vam znači taj kontakt sa publikom u pozorištu? Pa mnogo. Pa mnogo zato što smo mi... Mi se bavimo ovim poslom zbog toga. Mi se bavimo zbog živog kontakta. To je nešto što neće umreti. Ja mislim, kolika god da je kriza pozorišta, ljudi žele da vide živog glumca. Ljudi žele da dobiju direktnu emociju. Jesi da ste nekada zaboravite tekst, na primjer? Pa, naravno. I što se dešava u tim situacijama? Pa, lupaš nešto, setiš se, pomogne kolega, help. Privodim razgovor u kraju. Evo, zanima me šta biste vi sad poručili vašim kolegama koji tek počinju da se bavi glumom, koji tek upisuje fakultet. Mislim da im uvijek znači neki savjet od starijih kolega. Pa evo sad, mislim, ne smijem spominjem ime, pošto će on izaći na prijemni ispit. Evo, ja baš malo sad radim sa jednim mladim čovjekom, mog prijatelja, sin, i upravo sad se bavim, tu jednim mladim čovjekom koji ulazi, koji želi da uđe u taj svet. Pa ono što je najteže, da ostaneš svoj autentičan takav kakav jesi, što je u stvari najteže. Jeste, malo pre ste pomenuli vaša prijatna produkcija. Da. Kako došlo do toga da otvorite? Pa ja sam to otvorio davno još, registrovao u stvari, ali nisam imao vremena, jer sam jako mnogo snimao tih zadnjih 7-8 godina. I onda se namestila ta korona, kao nesrećna korona, koja u stvari meni nije, ja sam se odmorio. Onda kad sam se odmorio, onda sam rekao, aj sve da iskoristimo. I Momo i ja nismo u tom trenutku snimali i mi smo napravili ovu predstavu o Nikoli Tesli. I kad se otvorilo sve, kad je krenulo, mi smo onda izašli s premijerom i krenuli da igramo. Ja sam onda imao nesrećnu okolnost sa mnom i sa mojom košarkom, operisao sam koleno. Pa sam godinu dana opet bio van priče. I nisam mogu da idem ni na basket i tako, ali nisam igrao ništa. I onda evo sad kad je došla i ova godišnjica, smo organizovali tu turneju i sad stvarno uživamo. Mislim, i spremamo za 2024. jedan novi zajednički projekt. Biće još neko će biti s nama u priči. Ali lepo nam ide, jer nekako ja sam se, sad nisam ni spominjao, bavio sam se i mačevanjem jako dugo godina. Da, imao sam privatni klub tu u Zemunu. Ja volim nekako, da ja odlučujem. Volim da ja držim stvari u svojim rukama, da ja odlučujem šta će biti sa mnom. To me sad malo zanima. Evo, mačevanje, košarka, nigde nisam znao za taj deo. Da, pobavio sam se mačevanjem baš dugo godine i, kažem, imao sam. Onda kad je došla ta jedna situacija, sam dobio jednu jako lepu ponudu da idem u Ameriku, u Boston, da se bavim samo time. To je ono što dobijaš jednom u životu, ili možemo izgovorim, da. Znaš, takvu opciju, od čoveka koji je trener njihove reprezentacije olimpijske, koji je naš čovek Zoki Tulum, to iz Beograda. Ja sam odustao, nisam. Nekako... Kad je sad, znaš, ti se baviš nečim iz ljubavi. Dobro. I onda čovek kao dođe i kaže, ok, evo ti sad ponuda na sto, imaš 6 meseci razmišljaš, ako hoćeš dođi. Sam shvatio da sam ja glumac, ja nisam mačevački trener, ja to samo radim, ali... Niste se pokajali, ako mogu zaključiti? Ne, pa to je ono, znaš, sve ko ima svoja zvezda.
Nisam, ne, pa da sam to hteo, ja bih to, mislim, ja bih to uradio. Hvala vam puno na ovom razgovoru, jako se radujem predstavi. Hvala vama.